Sinoć se na velelepnom imanju u Šimanovcima održala spektakularna žurka povodom završetka najgledanije, 5. sezone Zadruge. Dejan Dragojević je prvi put progovorio o svemu, pa otkrio svoje planove za budućnost. Nema potrebe da pričam o ljudima iz realitija, niti me interesuje da sa svojom porodicom pričam. Negde smo provukli moje ponašanje, kako su preživeli moje plakanje i haos, rekao je Dejan, pa nastavio, ja sam jako zadovoljan svojim učešćem, papiri se rešavaju, tako da Dalila više nije Dragojević. Morat ćemo da rešimo neke stvari, meni kuća ne treba, rekao je on. Aleksandra me čeka, nismo se videli. Turbo nam je odnos, i odjednom nismo zajedno. Ako je to prava ljubav, može samo da se poveća, zaslužujemo da provedemo bar 7 dana sa svojim porodicama, mi se non stop čujemo. Kada ona završi svoje obaveze doći će do Novog Sada. Ne planiramo zajednički život, ja sam se jednom prešao za to. Nekako je bolje da idemo korak po korak, da se još malo bolje upoznamo, otkrio je Dejan za ekipu našeg portala.